Zovem se Anđela. Imam 42 godine i dolazim iz Niša. Prošla sam mnogo toga u životu. Padove, gubitke, razočaranja. Ali i dalje verujem. Verujem da prava ljubav postoji. Ne kao u filmovima, već ona prava, iskrena, tiha, stabilna. Ona koja gradi i ne ruši. Radim kao učiteljica. Svaki dan učim decu, ali i sama učim. Da strpljenje nije slabost. Da iskrenost nije naivnost. I da nikada nije kasno da voliš ako si spreman da se otvoriš. Ne tražim savršenstvo. Ne tražim bajku. Tražim čoveka koji zna šta znači imati partnera. Nekoga s kim ću moći da ćutim, da pričam, da se smejem, da ćutim ponovo. A da sve to ima smisla. Volim šetnje po tvrđavi. Volim stare knjige, miris papira, večernje razgovore koji traju do kasno. Ne zanima me koliko imaš godina. Zanima me koliko si spreman da voliš iskrenom do kraja.